Dobro veče, dobar dan, dobro veče, više ne znam da li je dan ili veče, Bože. Šta kaže ona pesma, ne znam ni koji je dan i koja godina. Strašno je ova izolacija, strašno je kad čovjek mora da ostane sam kod kuće. Snalazi se kako zna i ume. Rekao je predsjednik, radite od kuće ako možete. Evo, radimo od kuće ako možemo, probamo. Znate šta je najteže kada čovjek ostane sam? Sam sa sobom kada ostane. Svašta sazna onda o sebi, svašta, pa da. O, po Bože, šta sam ja sve čuo o sebi kad sam sedeo sam. Pa to je neverovatno. Prosto se čovjek zapita, ha, kakav si ti to čovjek, jel? Evo, na primjer, ja imam drugara koji 4 godine ne priča sa mnom, a bili smo baš ono što kažu kao nokati prst, nožni prst. I ja prosto 4 godine mi se ne javlja. Ja nisam stvarno znao zašto. I kad sam imao malo vremena, ja sam razmišljao, ali prosto mi nije palo pamet. I evo neki dan, tako sedim sam sa sobom, gledam u televizori, setim se. Pa ladno sam ja od njega pozajmio pare pre 4 godine. Mislim, na mjesec dana sam pozajmio, kao da bi pokrenuo biznis. I kupio sam, na kraju nisam otvorio biznis, kupio sam kola od tih para. Pa kupio sam kola od tih para, pa da! Pa sad mi je jasno, jer se ja pitam, o Bože, kako vozim takva kola, ne zarađujem baš nešto. A od toga sad ima sve smisla. E, pa onda dobro, onda ako mi se ne javlja zbog toga, onda mi je okej. Okay. Ja sam mislio da se on meni ne javlja zato što njegova riba je prevarila njega sa mnom. Mislim, ja sam mislio da se on zbog toga ne javlja, razumeš, ali nije, ipak je zbog para. Mislim, ja sam njemu rekao, pa ja sam je bio najbliži. Jer, znaš, tu je ona, tu sam ja, tu je ona, a ona mlada devojka, ona voli. Ona navajala, naskače, da, rekao, dušo više, morao sam bre da je smirim, da je skinem. Mislim, znaš, da se smiri. Ali dobro, pazi, evo, ja koji sam dobar i pošten čovjek kad ostanem sam sa sobom, nečega se setim što sam možda potisnuo. A mnogi gori ljudi ostanu sami sa sobom. Mlađan Dinkić, na primjer. Pa zamislite njega, on sad sedi. Jao, seti se, kaže ženi. Pa ja sam pre 10 godina običao ljudima po 1000 evra, svakom po 1000 evra. Kaže, ma bale ti kurac, kaže, ma šta je tvoj kurac? Pa Vulin. Pa zamisli Vulin kad sedi sam sa... Dobro, on ne može baš sam sa sobom. Jer njih je uvijek trojica, četvorica. On kad je sam, on je ispunio uslove za Loru. Može se svi da igraju odjednom. On kad je sam, on sam, je, njih je puno za šah kad je on sam. Jer uvijek dvojica čekaju. Tako da, svašta čovjek kaže može da sazna. Ali znate zašto je dobro? Bar znamo gdje su ljudi. Pa pazite ovako, ima puno mafijaša u zemlji, ima tih pedofila, ima koga hoćeš. Ti znaš da su oni posle 8 kod kuće. Evo onaj Berberin. Cio, kako nije bila korona kad je on onu jadnu devojčicu oteo. Jebote, 11 dana su ga tražili pa ne znaju gdje je. Pa lepo da je sad policijski čas, ha, u 8 sati on kod kuće. Kuc, dobro večer, evo šta ješ, evo šišan, kaže. Odmah da ga uvatiš, razumeš. On bi bio kod kuće, sigurno. Mislim, ja sam vidio čoveka na slici, ona imala slika kad su ga uhvatili, sad da li to, nebitno. Uglavnom, vidio sam ga, mislim, ne izgleda mi kao neko ko bi kršio propise, razumeš. Ne znam, ne poznajem ga, ali... Ajde, ujebote! Ti policijski čas, Srki! Što do Beograd stigao? Ujebem ti. Ede, čućemo se posle. I zatvori ovaj.